Ukrajina se sprema za gubitak Avdejevke, prenosi ruska Vesna. Situacija je izuzetno napeta, grad je u crvenoj zoni, što znači da je zabranjen ulazak volonterima, medijima i civilima, izjavio je načelnik vojno-civilne administracije Avdejevke Vitalij Barabaš. Ruska vojska napreduje na Avdejevku, oružane snage Ukrajine počinju da se pripremaju za gubitak grada. Iz Avdejevke se evakuišu komunalne službe i prekidaju se mobilne komunikacije kako bi se sprečilo da ruske pristalice obaveštavaju oružane snage Rusije o kretanju i položajima ukrajinskih snaga.